Fuj. Pa, jel ukusan? Fuj, užas. Posle ovoga jezik treba obraditi antiseptikom. To je to. Zak, sad ga moraš ugristi. Pokušat ću to da uradim najlakše što mogu da ne bi pukao. Ali moram biti jako oprezan. Sad će sigurno pući. Oho. Nisam mislio da je unutra obično brašno. A šta je sad, Jill? Prestani, ne ličiš na Drakulu. Ovo je bilo moćno. Jill, ko je onda? U pomoć! Dobro je. Kakvo iznenađenje.